Boljana do. Ne znam. Oho. Ej, je. Visok. Sada ja. Ajde. Oje, oje! Se. Di ćeš tamo? Da, Juven. Sada vidim koliko pojem. Pša. Ti imaš još jednu, Jesus. Dvokrat ideš. Koliko pojena? Ne znam. Ti na 1-0. Ne znam ja rane. Drugu kamen. Jebot. Šta dečak radi? Ha. The hell? Kako to bacaš? Šta si istrošio? Pa, najbliži. Right? A prvi. Ajde ti prvi. Jesus! Gdje, ajde. Opa, Jaro! Huhu! Too hard. Too hard. Šta to znači? Moja pobjeda. O, sve bacaš? Sad ti, mola ispala, ajde. A, da, ona je ispala. To. Pomoć orah. Ajde. Sad treba što bliže tvoje. Evo, tvoj crven. Pup! O? Ho, ho, ho. One more. Istrošiliš? That's about it. Ko je ovdje pobidio?